Dobro zvuči. Iznenađen sam. Šta da vam kažem? Nema, ljudi moji, nikog ko ne bi voleo da vozi nov i dobar automobil. Ali eto, nažalost, nalazimo se u takvoj situaciji, pa ne samo u poslednjih 10-12 godina, već u poslednjih 30-40 godina, da jednostavno vozači u Srbiji ne mogu da biraju šta žele, već šta mogu. Naravno, tu je večita dilema za one koji nekako skrpe nekih 15 do 20 hiljada eura, da li za te pare da kupe polovan automobil, ono kao čaša, ili ipak da se opredele za znatno skromniji, ali nov. U toj kategoriji između 15 i 20 hiljada eura sve je manje malih i povoljnih automobila. Konkretno, Toyota Yaris je već odavno ispala što se tiče cene iz tog segmenta. Pridružili su je se i neki južnokoreanci i ostala nam je zapravo jedna japansko-Stellantis kombinacija koja nekako vodi kolo, što bi rekli, u izboru malih automobila. Bar po onome kako ja vidim, u toj kategoriji trenutno su lideri tržišta Opel Corsa, Citroen C3 i Suzuki Swift. Za Opel Corsu znamo, pravi nemački automobil, čvrst, dobar, ne previše udoban, ali izdrživ, sa garancijom da će jako dugo trajati. Citroen C3, šarmantan, prelep, cenovno povoljan, mogao bi da ima malo snažniji agregat, ali sve u svemu jedan od najudobnijih automobila, a model koji je napravio kompromis između svega ovoga je svakako Suzuki Swift. A šta to zapravo znači? Da je Suzuki Swift model kojeg može nazvati veliki mali automobil, opremljen je trocilindarskim hibridnim 1,2 litarskim benzincem sa 82 konjske snage, koji razvija 108 Nm u onoj benzinskoj varijanti, plus još 60 Nm obrtnog momenta od elektromotora, što znači da za ovako jedan mali automobil tih 168 Nm obrtnog momenta i 82 konjske snage predstavljaju pravu jednu ubedljivu silu za dobro kretanje. Ali sa ovog motorskog dela da se ipak vratimo na sam početak i ono što ste videli, a to je ozbiljnost konstrukcije Suzuki Swifta, više kao većina konkurenata ovoj kategoriji nije kada otvorite vrata da imate osjećaj da ste zalupili konzervu, već jednostavno to je automobil koji baš onako čvrsto deluje, koji čvrsto zvuči, a isto tako se i vozač u njemu osjeća. Ono što sam svojevremeno rekao testirajući standardni Suzuki Swift, da je možda i najbolji izrađen Suzuki, stoji sada. Kvalitet izrade interijera je vrhunski, materijali su solidni, mogla bi ova plastika biti nešto malo lepša, međutim sve ukupno gledajući Suzuki Swift je sada onako prilično iskočio iznad konkurencije, baš što se tiče same organizacije prostora, što se tiče ono kako sam rekao kvaliteta i izrade. Nisu mnogo eksperimentisali ostrvski display board kompjutera, imam izuzetno preglednu, a ja kažem tradicionalnu instrument tablu sa konačno pravim onim ciframa i pravim cajgerima, kako mi to vozači volimo kažemo, upravljač direktan, vrlo prijatan u ruci, ne previše opterećen dugmićima, a ono što je opterećen dugmićima to je centralna konzola, na njoj je, opet pohvaljujem, panel za klima uređaj koji je izdvojen iz infotainmenta, izuzetno dobro konstruisan i jednostavan programski jezik ovog monitora, sve nam je na njemu, vrlo lako se snalazimo i da kažem, ovaj infotainment namenjen onim najvećim skepticima za upotrebu digitalizacije u automobilu. Inače, sedišta su za jednu klasu, bar što se tiče veličine, iznad svoje kategorije, udobno se sedi napred, udobno se sedi nazad, prtljažnik od nekih 250 litara bi mogao biti veći, ali stvarno od ovog automobila koji je dugačak 3,86 metara ne možemo mnogo više očekivati nego što nam je ponudio, a to je pre svega komfort putnika i nešto skromniji prtljažnik. Ono što moram da istaknem, to je zvučna izolacija koja je sada dobra. Ova hibridna varijanta motora je malo utišala sam agregat koji više nije toliko bučan. Iako je trocilindarski, ovog momenta kada postigne radnu temperaturu, zahvaljujući pomoći električne energije, on je prijatan nekako, nije napadan u kabini dok ne dođu visoke obrtaje. Sad ono što je mana ovog automobila je što traži nešto više obrtaje prilikom starta i nešto više obrtaje prilikom preticanja. Tek na nekih 2,5 do 3.000 obrtaja Suzuki Swift zapravo dobija onu punu snagu koju od njega očekujemo i to je možda jedna od zamerki da bi ta linija, odnosno krivulja snage mogla biti pomerena na niže obrtaje, da bi sam automobil bio malo dinamičniji. Kada je dinamika u pitanju, takođe možda mu nedostaje 6 stepen prenosa
na onim dugim relacijama, međutim 5 je izuzetno dugačak, dakle jednostavno na otvorenom putu vozi se sa relativno malim obrtajima, takođe automobil nije bučan, ali ono što bi bar kod ovog manuelnog menjača svakom vozaču prijelo, to je 6. stepen prenosa da se potpuno rasterete i vozač i motor na dugim relacijama, na srednjim relacijama, na regionalnim putevima, zaista dobro usklađen menjač, uz malo rada vozača daje izuzetno zanimljivu vožnju, upravo zato što je Suzuki Swift spušten, direktan i nekako prosto diše sa vozačem i osjeća asfalt ispod sebe i pravo je zadovoljstvo ga voziti. I ovde negde pred kraj ove naše priče o malim automobilima, odnosno priče o Suzuki Swift, ostaje još da ga uključimo u novi narativ, a to je energetska kriza, sa potrošnjom koja je uveliko ispod 5 litara u gradskim uslovima, pa i na otvorenom putu ukoliko se jako ne forsira. Suzuki Swift u ovoj hibridnoj verziji je jedan od modela koji se apsolutno koordinisao sa ovom energetskom krizom, što znači manja potrošnja goriva, manja potreba da idemo na benzinske pumpe i verovatno manje potrošenog vremena na čekanje za benzin koje nam verovatno sledi, nadam se da ne. I za sam kraj, još nešto malo i oko cene. Startuje sa 15.900 eura, dobro opremljena verzija je tu negde oko 17 do 18.000 eura i sve u svemu možemo reći da je Suzuki Swift jedan od automobila koji je, ajde kažemo, napravljen tako da su u njemu najmanje 2 automobila i dobar gradski automobil i dobar automobil koji može da se ide i na nešto duže puteve, kada to kažem mislim na puteve od 200, 300 do 500 km i da se ne oseti zamor da smo se vozili u malom automobilu. U današnje vreme, za ovaj novac, pa to je jedna prava, mogu vam kažem, premija.